Pozdravljeni opet u novom videu. U ovom videu imam za vas samo konačno jedan giveaway. Tako da nadam se da će vam se sviđati. A zašto ovaj giveaway? Ja ću želim da vam iskažem malo svoj jedan veliki hvala i thank you i bilo kako želite i danke isto. Zato što ste stvarno bili jako prijazni do mene i jako lijepe komentare sam dobila od vas. Pogotovo na Instagramu, tu vam se jako, jako lijepo zahvaljujem za sve poruke, za sve lajkove i za sve ono što ste uradili za mene. To mi jako, jako puno znači. Zato sam se odlučila da ću napraviti jedan giveaway. A u ovom giveawayu ću vam podariti dve stvari. Znači, prva stvar je od Elizabeth Arden. 8 Hour Cream Skin Protect i pored imate i Daily Use kapsule. Jako dobra stvar, ja se nadam da ste probale, pogotovo je to dobro za žene 27+. Za ovu kremu ja moram da iskreno kažem nisam još upotrebila, ali nad kapsulama sam oh my god, uduševljena, mislim fenomenalne su. Tako da, to je jedan poklon, a drugi je, a drugi poklon je, evo, od Estée Lauder Repair Plus Vitalize. Znači, tu dođe od Estée Lauder Advanced Night Repair ulje. Ja obožavam ulja i ovo ulje je jako, jako dobro i jako, jako skupo. Tako da, ova je mala verzija tog ulja, ako bi vam se sviđao da ga možete sebi priuštiti. A druga stvar je Revitalizing Supreme Cream, isto od Estée Lauder. Ja oboje koristim i gledajte, šta da vam kažem? Volim. Zato sam se odlučila da i vama to poklonim. Kako šta je sa mojom frizurom, neću da komentarišem danas. Uglavnom, ti dve stvari dobite u poklonu od mene. A kako možete ove dve stvari da dobijete, ću vam sad objasniti. Znači, zapratite me na YouTube, stavite mi jedan like na ovaj video, komentarišajte ispod done ili urađeno ili samo kljukica ili srce ili smajla, nebitno, nešto komentarišajte ispod. Followujte me isto na Instagram što je adejas.diamonds i pod zadnju sliku što ću i postovati isto ko što sam sad obučena pod giveaway, isto dajte jedan like i napišite ispod dan. Ja ću do kraja januara odabrati jednog što će to dobiti, u stvari jednu. Ili jednoga, možda jednoga, ne znam, što će dobiti ova dva poklona. Ovaj giveaway ide internacionalno, tako da je nebitno gdje ste, ja ću vam to poslati. Ja ću još jednom u description boxu dole napisat kako možete da sudjelujete u ovom giveawayu. Tako da ja se nadam da će vam ova dva produkta jako, jako, jako dobro služiti. I ko što i meni, i još jednom hvala vam za sve i da, kraj januara ću vam kazati ko je bio pobjednik ovoga giveawaya. Želim vam lijep dan, čao!